Opa! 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 Opa, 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 idemo, idemo da vidimo šta je, da vidimo šta je, da vidimo neki rimčić, neki je rimčić u pitanju, neki je rimčić u pitanju. Opa! Opa, opa, opa! Da vidimo dalje. Zeleni se. Zeleni se. Ali. Ali, drugari. Obećava. Tako je. A će biti dobar. Je biti mališa. Ko je? E, da vidimo gde smo. Idemo. Lepo za traganje, lepo. Ovaj rimčić obećava, djeluje jako lepo. Da, djeluje jako.